Ja sam jako tica. To nema veze s ovom situacijom, samo želim da se pohvalim. Imam problem. Ne znam ko mi je najbolji prijatelj. Da li je to moj najbolji prijatelj? Da li je to moja sestra rođena? Da li je to moja devojka? Vi ste to možda moji fanovi. Sad da pređe na video, brate. To je ta ekipa, to su skupe ti. I cijelje, dobrodošli u novi klip. Danas snijemo challenge. Ko me bolje poznaje ili ko je moj najbolji ortak, tako nešto challenge. Sa nama imamo Dušan Vuković. Tu je Joca. Tu je Joca. Tu je Goca. Tu je Jeca. Gabi. Znači imamo 4 tima. Dušan je solo tim, Jeca je solo tim, Goca je solo tim. I Joca i Gabi kad se to spoje. Gabi. I tim Jabi. Spremio sam 15 pitanja koje ću njima da postavim. Da vidim ko mene stvarno poznaje, ko je moj najbolji prijatelj. Ja znam da ću da pobedim, tako da ovaj... Prvo pitanje će biti teško samo Jeci. Kada i kako smo se prvi put upoznali? I za Dušan isto. Za vas plus pa upoznali smo se pre 3 sata. Toliko dugo misle kako da odgovorim. Evo ja ću prvi. U igronici igrali smo Titan Quest. Tu se može reći, mislim kao vidjeli smo se, normalno živimo u istom selu, ali tu smo se onako kao... Pola pojena. Kako brate? Znaš što nisam 100% siguran, ali verovatno jeste. Aj dobro, jedan pojen. Goco. Goca 2 pojena. Sam se rodila. Kako sam se rodila, odmah smo se upoznali. Tu ti znaš, sećaš možda? Da, brate. Aj prva riječ koju si mi rekla. Mama. Jeste, jedan poen za Jecu. Danas na autobuskoj. Hell yeah! 3 boda. Najtačnije do sada. Kada bi mogao biti na bilo kojoj lokaciji koju želim na svijetu, gdje bi bio i gdje bi otišao? Pažljivo odgovorite na ovo pitanje. Svi znate. Dušan i ti bi tamo otišao. Či zaberem, puknem prstima tamo s poen gdje bi otišao. Ajde da imamo čika povojiti. Ajde, Dušan, pekari, poburek. Pola poena, to je mi drugo mjesto. Novi žednik. Oh my god! Goco zna, svaka čast. Goco, 5 poena. I na dresu. Novi žednik, svaka čast. Jedan novi žednik. Goca dobija 3 poena zato što je navela i silos. To je tačno gdje u ženiku bi se nalazio. Sićo deli bonus poena svoje devojci. To bi ispodla da ga ona najbolje poznaje. Ne, ja to objektivno ocenjam. Šta bih uradio da dobijem loto? Iskreno ne znam ja šta bi uradio, tako ću ti izaberem omljen odgovor. Znači opet Goca 3 poena. Da. A, ovo Dušane, brate. 3 poena za trbu, brate. Ja ću prvi. Čekaj! Jeca, si završila? Ne! Jeca, minus 3 poena za zadržavanje vremena. Brate! Kaže, uložio bi u druge uspešne ljude i napravio još veći silos u ženiku. Jeste, bravo Dušane, dobar si. Sviđa mi se. 3 poena, šta piše? Ja bih kuo sliku. Au, Goca 6 poena, netačno 6 poena. Ja sam stala, kupio bi pekaru, auto i kuću i da unapredi svoju opremu za snimanje. Kurek ceo život. Ja, ona dobija i Gabi 10 poena. Koja je moja omiljena boja? Ljubičasta. Ja tupimo tirkiz. Zelena. Tirkizno. Tirkizno. Jel mint tirkiz? Goca 6 poena, Dušan 1. Koju hranu mrzim? Mislim, pasulj. Pasulj. I ja sam rekla pasulj. 6 poena za Gocu, znaš što rekla pasulj? Da. Koji mi je omiljen predmet bio u školi? Kojim sam bio najbolji? U kom predmetu? Sam podvukao, brat. 2 poena, brat. E, ja sam preškrabao ovako čisto. Izgleda sam nešto. Može? Dušan, što ti prvi? Aj, fizika. Ne. Goc? Kemija. Ne. Fizika. Ne. Fizičko. Likovno. Koliko premeta sam bio najgori? To mene kopiraš. Ne kopiraš. Aj, Goci, šta gledaš, a majku? 6 poena za kopiranje. 6 poena za kopiranje. Kad crna Sonja? Kolika Sonja? Ja sam majke mi mislio da ovdje piše zima. Ovdje neka Sonja, bro. Matematiku. Ne. Ni blizu. Srpski. Ne. Istorija. Koji broj patika nosim? Mijete da promošti jedan broj gore dole. 40. 48. No, Jeca. 45. 45, vrate, odakle nam 45, vrate. 48, samo ja ona dobija 20 pojena. Ko zna? Ajde, promijemo da su 45. Šta piše? 48, sam lijepo rekao 48. Kada bi bio životinja, koja bi bio životinja? Jer. Nervozno, sada se glava me boli, brate. Oboje volimo tu životinju, to je sve što će reći. Slušane? Tapir. Goco? Kjer. Tapir. Gabi, imaš ti neki drugi možda predlog? Tapir. Tapir. Bio bi oro. A bio bi i tapir, ako baš moram da biram. Goco 6 pojena. A šta sam alergičan? Ja nisam ništa napisao. Na lupkanje. Šta? Na lupkanje. Lupkanje. Ne, nisam. Znači to moram da objasnim. Znači to nisam ono medicinski alergičan, ali sam alergičan psihički, brat. Mislim, po crveniš kad neko lupka u tebe. Onako. Ne znam, Sićo i ja dok smo još pre bili u žedniku, u istoj sobi editujemo. I sad ja u fullu onako nešto na stolicu, drvam nogom, što za ono ovako me gleda. Ja rekao, Sićo, šta je? Da li je moguće da sve vreme lupaš kao stolicu? Ja rekao, izvini, neću više. Jeco, na šta smo? Ni na šta. Nisi alergičan. Bravo, ti Goci za sada tačne. I?
Pršina. Pršina? Ne. Nemam ni jednu alergiju, tako da goca i jeca. Poslednje pitanje, čime bi najviše volao da me ošamarite? Znaš šta bi volao? Aj, ja. Ode van. Jesi mu ti nešto rekla čime bi bio šamaran, šta si mu rekla? Dvojkom. Jastuk. Nešto malo manje family friendly. Jastuk. Jastuk. Sa najbrutalnijim duksijem na cijelom svetu. Stubri.com/shop. Stubri duks. Tim bi najviše volio biti šamaran i slobodno me možete šamariti. Svi koji imaju... Bilo bolno, brate. Izvini, brate, nisam. Svi znamo ko je pobednik. Mane, snimi malo. Jo, Sinica! Ja znam da me voliš ti to. Jo, Sinica! Pa znam. Pa znam ja da... Ko me rektalno dodirne? Djeco. Ko je napisao silo si žednik? U srcu, u srcu. To je prava devojka. Mane, sa tim da niko nije tvoj najbolji prijatelj. Da.